Pink, dobroveče, dobrodošli. Finale Zvezda Granda, čestitamo pobednici, a sada je došao trenutak i za emisiju Zadruga Narod pita. Znam da ste jedva čekali i kada ste videli najavu na portalu pink.rs, kada ste videli ko će to meni praviti društvo ove noći sve do ranih jutarnjih sati u studiju. Njih je troje, vrlo su zanimljivi i intrigantni. Jedva čekam da čujem šta će mi to otkriti. Šta se dešava van Bele kuće sada kada se Zadruga završila, ali vratit ćemo se nekoliko meseci unazad i govoriti onome šta se dešavalo dok su bili tamo. I znam, ovde postoje neke osobe koje su mesecima skupljale sve te tračeve. Jedva čekam da bar nešto podele sa vama i sa mnom ove noći. Pozovite nas 0677-300-300, naše broj telefona, i jedva čekam da čujem odakle nam se javljate, šta to imate da pitate moje zadrugare. A takođe, kao i svaki put, čitat ćemo se i na Twitteru, i to pod hashtagom Narod pita. E sad, pre nego što vam kažem ko je to večera sa nama u studiju, ja bih volao u svoje lično ime, u ime moje kolega sa televizije, siguran sam u ime mojih gostiju i publiki studija, da pošaljem jedan veliki zagrljaj i jednu veliku podršku jednoj gospođi koja je naša verna gledateljka. Ona je Snežana Beba, tako je svi zovemo od Milošte, i ona ovih dana bije svoju pa najveću i najvažniju životnu bitku. Stoga ja bih vas najljubaznije zamolio da se pridružite našem humanom apelu i da svi sada zajedno pošaljemo bar jednu ili više, koliko može, SMS poruka sa tekstom 1437 na 3030. Dakle, ponavljam, 1437 na 3030 za Bebu, i da što pre ozdravi i da, eto, joj pomognemo. Naše malo uvek nekome znači mnogo, i eto, volio bih da jednim velikim aplauzom počnemo podršku Snežani. Uz tebe smo, nisi sama. I drago mi je, moram da primetim, drago mi je, ispratio sam šta se dešava na društvenim mrežama. Posebno mi je drago to što su se u ovu humanu akciju uključili i bivši zadrugari, pa manje više svi do jednog, ali isto tako i fanovi bivših zadrugara, svi oni koji su pratili Zadrugu prethodnih 9 meseci. Nekako tu više nema podele ko je čiji, ko za koga navija, ko za koga glasa. Kada su ovakve stvari u pitanju, svi smo zajedno i svi smo kao jedan, i tako to treba da bude. I mnogo mi je drago što je tako. E sad da pređem na naše goste. Prvo ću